Velpo sam Mirvoše i danas, kao što veliko nas upraćamo, ćemo da igramo Farming Simulator 19 sa volanom Burazma. Znači tu je volan, napokon je stigao Burazma. Znači opet ćemo prije početka videa, lajkite video, pripasite na kanal, zapratite me na Instagramu, da se svi imam link Burazma i hvala vam od srca na 4000 subscribera, ja ne sam stvarno više šta da kažem, hvala vam od srca Burazma, znači znate koliko sam zahvalan, znači baš sam zahvalan, hvala vam još jednom Burazma. U današnjoj epizodi online ćemo malo da igramo farmika sa volanom, znači stiguje volan brać moja, izvinite što nije bila dva dana videa, sad nastavljamo znači dalje vide. Tako da ovdje mi je mikrofon, ako se sad joj čujem, izvinite. Zapratite me na Instagram, malo nam fali oko 20 followera, nam fali do 1000, zapratite me brate moj. A u današnjoj epizodi onaj, nećemo na našoj njivi ništa da radimo, nego ćemo kod komšinice da odvijemo, pošto nas je zvala onaj, da joj naš tamo požetemo neku njivu, znati i to, onaj daći nam dobre pare, otićemo kod nje da radimo. Ja sam znači ovdje posio dok nama raste onaj kukuruz, znači isfertilizovao sam i sve sam odradio, znači kukuruz na ovoj njivi i na ovoj dole njivi sam posadio kukuruz. Onaj, tako da ićemo sad da imamo sam gdje, evo ga ovo. Imamo kod ovoj komšinice da harvestam kanola, kod ovoj komši imamo, znači dobit ćemo 500 eura, može. 29 znači polje, idemo to odradimo, znači 29 polje, gdje 29 polje, stani da vidimo 29, da vidimo gdje bi mogu biti 29 polje, au duže moj, pa gdje je dole kod šopa ovu, ah ti majke, pa mi sad trebamo privući prvo naš kombajn, pa onda moramo naši traktor, idemo pal, znači na x palimo, braću moja, sad ću vam reći, ispričat sve o volanu, znači što se tiče volana. Znači, ako čujete ovo da nešto skocne, to znači da sam krenuo da vozim, razumijete, to mora tako da skocne. Tako da, onaj, braća moja, tu je volan, stigao je napokon, braća moja, onaj, znači, volan je nisko budžetni, da znate, tako da ništa se ne pitajte, da li ćemo mi moći od ovo, gdje ćemo, pardon. Rikverc, ajde, dobar, inače, izbrisao sam onaj, mod, izbrisao sam realistik mod, ali znate, nema više realistik moda, braću moja, tako da onaj, što da vam kaže, neko je morao, okej, idemo ovdje dole, sad smo se uputili prema toj njivi, op, stani, nećemo ovdje ipak, ajde ti se vrati u rikvirc, imamo tamo bolji put, znate, onaj, ajde, op, znači, dok nama raste ova kanola i to, ne, nama raste kukuruz, mi ćemo da požetemo kanolu, to je, možemo ovdje preko komšine njivi, maja, neko, tako da će on, zamjer, neće pa, ne treba neko ono što, znači, tu je braću moja volan, stiguo je, onaj, ako se pitate što tako motaš, lakše mi ovako mota, vidite, zato što onaj, ne mogu ovako, vidite, ovako, znači, preteško mi je tako mota, tako da, znate, onaj, moramo mapu ući, imamo što mi, gdje mi je 9-ka, mapa gdje nam je 29-ka, izvinite, kolika je ovo njiva, begi, što je ovo ovako veliko volan? Aj ti majke, kolikačka je ova njiva. Dobro, nije veliko toliko. Znači morat ćemo kasnije da to vučemo na naš traktorče. Znači 29-ka. Dobit ćemo 50 eura za ovaj posao, može. Znači kod komšinici, možda nas pozovi na kafu poslije. A ja ljudi moji, šta vi znate? Šta može sve da bude, ima li koga nema? Koga sam ih pogledao, ajde, motaj. Aj volan, zaglavio se. Aj rikvrc. Inače, što se tiče mi, inače, ovaj, volan, izvinite što sam stavio. Volan, koliko je plaćen, neću vam za sad reći koliko je plaćen, nije veze, to nećemo da kažem. A džezape, begi, džezape volan. Onaj, što se tiče volana, kako se zove, volan je Connect XL, znate onaj zeleni i crni, taj, ne znam sa ime nešto, XL nešto, ne ovamo kutija, ali sad ne vidim. Uglavnom, onaj, taj je volan, znači ima i mjenjač ovdje, vidite, mjenjač. Samo mjenjač nije, mislim, radi on, ali ne znam, ono, ne treba, mislim, na koristi mjenjač zato što nijem, onaj, nemam kvačila, znači, beg imam mjenjač, nijem kvačila na volanu. Okej, pa nije velika njiva, op, rikvirc! Ne rade pakne, beg i izlizale se nam u kombajnu, ne moš u rikvirc, opa! To je to, ajmo sad, stani, evo da ima sad. Turn on header, v1, da, pa nije ovo veliko ova njiva, rikvirc, ovo je nešto laganica, ajde, vozi! Škljac, to je to gaz, to je to, kanolu radimo, uhuhu, dobra je komšinica ova posijala kanole, sad ćemo mi malo da pričam dok mi radimo kanolu, braće moja, znači, da se mi malo ispričamo, kako ste vi meni, šta ima kod vas,
Ja sam onaj dobro, evo ja sam sad drago mi što sam kupio volan napokon onaj. Znači nismo budžet nije volan zato što onaj YouTube ne daje toliko plat koliko treba, mislim ne daje ništa plat. Šalim se brat, mislim. Uglavnom nije bitno braćo moja, nismo budžet nije volan. Onaj ekstra volan, sviđa mi se, za sad utisci su dobri. Imao sam nekih problema sa volanom, ali to sam ja, znači ja vidite ovaj mood, vidite. Vidite, ja sam njega isključio, kad ja motam, on puni na mota, vidite, tada sam imao problem. Sad ja uključim taj mood i sad ja mogu motat, znači koliko ja motam i on mota. To mi se sviđa, znači imao sam taj problem sa volanom, tako da uspio sam riješiti, hvala Bogu. Znači riješio sam bez ikakvih problema. Tako da sam je baš drago što on mota, znači kako ja mogu motat, zato što kad mi isključio ovaj mood, znači tako se zove mude, onaj kad isključio, onda ne možeš, brate mili, ti malo smotaš, on puni na mota, razumijete. To me baš nerviralo, ali evo, riješio sam, hvala Bogu, što je ekstra, braćima, idemo sad ovdje gore, možemo odna ovako, znači sa našim kombajnom, znači naš kombajn begi u akciji, u prošloj epizodi smo ga kupili, što je ekstra, stani, jesi, oj, nemoj ostavljati, brate, mi nisam vidio. U prošloj epizodi smo kupili naš kombajn, znači kako se pokazuje, dosta, braćima, ekstra, znači spali smo s parama, znam da smo spali s parama, dok sam ja posio vam ovi, inače kupio sam ciklon, da, nisam rekao, dao sam 2.500 eura na ciklon, to je ono što baca fertilizer, koliko sam imam 8 minuta, tako da eto, da znate. Ja se nadam, ja mislim da mi nećemo imati sve onaj dovoljno, da morat ćemo da dovezemo naš traktor, da. Ej joj, brate mi, ja nije veze, nije neki problem, okej. Okay. Kolikačka je ova njiva, mislio sam da je mala, a jesam mala, ali opet je ona velika kontakt. I evo vam onaj šop, zvrti. Opa, polako je, moramo sad ovdje finat. E kako ćemo sad ovdje da odradimo tebe? Ajde balan. Moramo naći fino ovo da odradimo. Znači, ovako motam, nemojte zamijeti. Ala, brate, što je ovo? Nemojte zamijeti ako ja čudno motam, ako vi niste ovako navikli da gledate kako ja motam. Izvinite, meni je ovako lakše da motam jednostavno, to je to što da vam kažem, ono nemojte zamjeriti, okej, okay. Mi smo vamo sve pokupili i ovaj malo nam je ostalo, i ono malo će nas koštati, družimo da se moramo opet raditi, motam ali nije veze, okej, okay. Idemo sad dole opako, dobar, idemo krenut, znači idemo krenut harvestat ovu, Sam da isključimo ovako fino. Čet i mi se ovako zavalimo u stolcu i vozimo, znači ako stolca škripi, beki, znači škripi, nije veze, ali ovako znači sve škripi. Ali ja znam se da me dobro čujete zato što mi je vamo mikrofon, dobro ovo radimo, da, nadam se sam da me dobro čujete. Da ovo bez drugo beki vozi. Ona što se tiče još volana, šta, dobar je volan, nisam utisni dobri, za ove pare što sam uzeo, ekstra, znači nisam se pokrao za ove pare što sam ušao, sad vidim koliko smo napunili, 65%, znači nisam se pokrao za ove pare što sam uzao ovaj volan, baš mi se sviđa volan, tako da ekstra braćima, idemo sad tebe da odradimo, ajde, dobar, to je to ti, moramo tebe da pokupimo, fino tu, op, dobar, nemoj ništa izostavljati, si izostavio što nisi dobar, eto je došti da tebe pokupimo, dobar, okej, okay, rikvarc, to je to, Okej, radi, to je to. Znači, aj idemo kad sam puni namotan, vidi, kako to radi, ja, vidite, puni je sad namotan. Okej, sa vratima i servo bagi, znači sam automatski vraća. Što je ekstra, okej, ajde, dobar. Vozima to, lutko, laganica. Znači, htio sam eto da malo promijenimo posao, razumijete, da ne radim samo na našoj njivu, da malo i komšinci. Odradim ovu, tako da nadam se da će biti poslije kafa kod komšinice, znači kao odradim ovu njivu. Ok, ja mislim da ćemo ovaj sad red odraditi, morat ćemo dovesti naš onaj traktor. Tako da nisam rekao, vjerovatno od sad svaka epizoda ćemo da igramo sa volanom, da malo da promijenimo, znate da bude i meni zanimljivije, da ga nisam uzeo džabe. Onaj, ok, to je to da već odradili tu, tako da od sad svaka epizoda igramo sa volanom, da znate, onaj. Vidite, ja držim kosticu dok on krene u ovoj strani, slabo mu pakne bag i treba mu godinu dana da krene, ali dobro, on ide, ma to je to. Ajde, ufati gas, to. E, možemo sad već da dovezemo naš traktor ovdje, to je to. Dovećemo sad traktor, samo isključi tebe, okej. Okay. Ajde ti tu, da te parkiramo tu, ajde, dobar, to je to. Idemo, znači,
to je to, po nas sad traktori ovaj, gledajte, joj, kako dobar kombajn, morat ćemo jednu sliku ovdje da odradimo. Tako da idem ja sad do naše farme, tako da mi se vidimo dok ja dođu do toga. Eh, evo nas, stigli smo, gdje nam je žuča, žuču, da damo žuču da jede, stani, evo ti jedi. Tako da nam idemo sad uzeti naš IMT, ajde bo na šta se zaglavi, idemo uzeti naš IMT. Onaj, i idemo sada da odvezemo, do tamo da se odvezemo, ajde, tu. Dobar, moramo da zakačemo prikolcu, znači, opop, nisam zaboravio, ne brinite se. Opop, dobar. E sad moramo prikolcu da zakačemo, opop, dobar, to je to. Znači, bez problema, onaj, vozi, ajde. To je to. Dajmo gasa, ajde. Znači trebamo vremena da on prihvati gas, nemojte sad zamjer. Trebamo vremena. Opop, stani da ja prebacim pak u turbulice. Eh, idemo, ajde gas, dajmo gas, to. Znači, igrat ćemo još razne igrice sa volanom, da ne brinete, znači igrat ćemo još da napišite koje bi igrice voljeli igrati sa volanom. Naprije Euro Truck, Bus Simulator, i to ćemo da igramo, znači vrat ćemo bez problema, znači. Ne, gdje nam je sad njiva, gore njiva, da. Možemo da mi preko ove njive, a? Ma jo, eno na kompaj, neće niko vidit. Nisam ja ljudi, ne gazim ništa pšenicu, dobra pšenica ispravna, izvinjavam se. Znači neće, valjda ga lamp, ovaj, komšija ovdje, ovaj, to smo pregazili malo, ali ova komšinica hoće, tako da morat ćemo malo da zaobiđemo ovo ovdje u pšenicu. Ajde bol, nadajem gas, šta se ovdje usporio. Idemo, ajde gasa. Tako, o, čuj te zuka, što odmah ide, kad ide uzbrda, što se odmah nato na gazu, dalski, to je to. Uuu, vidi bari ovdje, a? Vidi bari, ajde, opa, ne, nije bari, ovo pijesak ovdje sam ja to. Ja rekao bari, vidi bari, rekao, kakva bara druže moj. Opa, ajde, dobar, gas ga, onda idemo sad vam u tebe, ne u tebe, uđi u kombaj. O, nisam i opet podmazio ovu. Onaj, što je ovo? Ovo je kanola, joj, sad, ali ja mislio, izvinite, ja mislio da je ona pšenica. Znači, nisam još podnazo ovaj, vidite da škripi i dalje, druže, ako ne ga se to kuro. Da škripi i dalje, kad izvlačim ovu ovdje. Tako da, onaj, izvinite, to ću podnazat. Opa, dobar. Vidite kako odmah slabo, znači, hvata gas. Ja sam, bukvalno, pricno gas davno, nije još prihvatio gas. Op, dobar. Samo tebe tu da požetemo, dobar. To je to, laganini, bez ikakih problema. Laganini, ma to je to, lagana čuprica, braćima, mi ćemo ovo završiti bez ikakih problema. Samo, ma to je to. Tako da, braćima, eto, još jednom hvala na 4000 subscribera. Znate, popao sam, znači, sretan zbog ovog, znači, i volan mi je stigo i 4000 subscribera po pešti. Drago mi je što sam namjestio volan da mi skreće kako ja skrećem, a ne onako puni. Baš mi je ono drago, braćo moja, tako da hvala od srca, znam koliko mi je drago, baš vam hvala onaj. Tako da hvala vam što me podržavate, prije svega onaj što ste tu uvijek uz mene. Baš vam hvala, znači tu ste svi uz mene i kad sam na live, 3 live-a sam ja pokušavao onaj pokrenuti onaj, svi ste bili tu, znači pomagali mi, ali što se tiče live-a, eto, obavještenje, neće biti live-a. Onaj, ako se pitaš šta radiš ovo, moram malo, volam da ga pričvrstim za dole, zato što gume, zatim onda mu se odlepljuju gume i onda malo klizi kontakt preko stolpa, uvijek ovako pričvrstim. Ona što se tiče live-a, neće biti live-a, braćima, zato što nisam onaj, jednostavno internet je slabi, to i to nema šta tu sad raspadati. A ja, zbog toga neće biti live-a, tako da eto, onaj, da znate. Ali eto, onaj, bit će zato video, braćima, znači, i to sad sa volanom, znate kako mi je drago, sa volanom, sad. Što igramo, je. Inače, svako sebi, znači, može priuštiti ovaj volan, brate mili. Kao što sam rekao, nisko budžetni je volan, brate mili. Haman je džaba, ajmo red džaba, druže moj. Ako se pitate preko čega se uzao sam preko Pikabag i ja samo preko tog uzimam. Onaj, inače, iako sam skamovan, sad mogu javno da kažem da sam prevaren od strane tog prodavača, sad ću vam reći kako. Znači, ja sam trebao uz ovaj da dobijem i CD, sad, da li je to software ili driver, ne znam sad koji je to od tog dvoje, trebao sam dobijem. Znači nije mi poslao taj CD, lopav jedan taj što sam kupio od njega, znači nije mi poslao CD, nego mi je sam poslao kutiju od tog CD-a, znači trebao je to CD zato što je poslao kutiju, evo vamo.
Znate gdje ide onaj mali CD. E sad, šta je taj CD, šta se radi u tom CD-u? U tom CD-u dobijete, znate, onaj sve panel o svom volanu, razumijete ono. Znate, da namještate i to, ja to nijem sad. Dobro je onaj, uspio sam ono, bez tog da igram. Hvala Bogu, ali eto, mogu sad javno da kažem da sam prevaren od strane tog prodavača, tako da čuvajte se, znači, online kupovina, to je nešto najgore, braćima. To je nešto, ako ima nešto najgore, nema, znači, to je baš ono nešto najgore, zato što vi naslijepo kupujete nešto, razumijete? Znači, naručite nešto. Vi, znači, poštaru, dajte pare. I onda tek uzdobijate taj paket. Poštar ode, brate mili. Ti ne možeš nas zaustaviti poštara, razumijete? Zato se čuvate, ja znači, kompjuter uzo preko evito. Evite, sad sve se guma odlijepila. Ja moram ponovno da prečistim. I to ovako. Znači, šta sam htio reći? Ja sam kupio kompjuter preko Pika isto, online. Znate koliko se mene bilo strah, znači da mi čovjek ne uvali nešto, razumijete? Zato sam bio, znači, baš sam bio oprezan, zato što je onaj... Brate, možeš ti Begi uvaliti, cigu će ti Begi poslat, ti dao 200 maraka, 100 eura, otišao poštar, ne možeš ti poštara stignuti više, razumijete? Tako da, onaj, tog me je bilo strah najviše, ali evo, hvala dragom Bogu, nije ništa bilo, znači, više nikakvih problema kod tog. Ajde, onaj, nije bilo problema, eto, jedino što sam sad, ovaj, što mi nije poslao CD. Ali eto, no, nije vezi, nećemo toliko da zamjerim, mislim, ono, jeste, ono, to nije sad nešto malo, sad će reći, nije veze, šta, pusti CD, brate mili, to je CD, znači, sad ja nemam uopšte pristup mom panelu, onaj, volanu, razumijete, to je taj CD, znači, ja sad ne mogu uopšte ništa da namještam oko volana, i to, razumijete, to nije, znači, mala stvar, ali eto, no, nije toliko velika stvar, ali eto, opet, hvala Bogu. Poslo je ono što je trebalo da dođe i to je to. Inače, koliko balans kreće, 180 stepeni. Da, evo sad ćemo ga puni na mota, vidite. Op. Evo, možemo li još? Evo, to je to. Znači, 180 stepeni. Onaj, za ovaj volan, taman, znači niskobudžetni volan, još jednom ponavljam. Ko će da kupi, imate još ovi na internetu tamo preko Pika, ako ste iz Bosne, onaj, imate tamo preko Pika onaj, još ovakvih volona, tako da možete sebi da kupite, ono, naručite sebi, to je to, znači, još sam jedino rekao, možete svako sebi priuštiti ovaj volan, braću moja, znači, zato što je hamadžak, ajmo reći, okej, okay. Op, ide bar, moramo se ovdje fino parkirati, ajde. Vidite ovo, ne prihvata gas, ja mu držim gas, znači, slabe pakine na ovom kombajnu skroz. Eto, nije veze. To je to. To je to. O, uvuci. Idemo sada da odvezemo ovo, znači, da prodamo, i to nam je rekla, znači, komšinica, da moramo da prodavamo ovu kanolu. Vidite, opet se guma, znači, izvadila. Znači, ja moram njega da pričvrstim kako bi onaj ponovo radio, ajde. Ajde, šta bi? Zapijela prikolca, druže. Ču mene, šta bi, Begi? Prikolca zapijela, bol. Ajde, ufati gaz. Dobar, namotaj. Dobar, to je to, dobar. Idemo sad, znači, vraćamo do naše, zapravo do žitog produkta. Da prodamo ovu pšenicu. Nije pšenicu, kanu, šta mi je? Družimo je sa pšenicu. Inače, ćemo ovim gornjim putem, sad ćete da vidite. I taj put niste vidjeli. Inače moramo i ovog IMT da openimo, vi vidite kako je prljao Begi. Znači čovjek se zapalio, znači haos. 3 tone kanole smo ovoj komšinici odradili, znači bi zadovoljna ona. Znači ja, ona i ja sam zadovoljna, znači meni dati 50 eura, 60 eura, koliko još i kafu, ili ako me na kafu zove. Sad moram Hanumu pitat. Ne brinite se, komšinica ima čovjeka, znači iću sa Hanumom na kafu, ne mojte se brinite da ja nešto vamo mutim, ne bi ja to ništa, znači pred mojom Hanumom, ne ja to ništa. Znači evo ga mjenjač i ovdje mjenjač, znači evo vidite, cak, znači mjenjač je tu, bez kvačila. Ovo, da li šupio vas dolca, tako da eto, mjenjač nije nikakve funkcije, što ga ne koristim ja ni u čemu. Eto, ono, ja više volim voziti na automatik, razumijete, ali eto, nije veze. Znači, idemo sad ovdje gornjim putem da vidimo, bliže nam je ovdje žito produkt, gornjim putem, opako, polako vozi. Idemo malo utrčim list da vidite kako se vozi, zato što smo u prvom licu sve vozili, možda je zanimljivije nekom. A mene i utrčim zanimljivije, onaj, utrčim licu, vam kad nešto parkiram, vidite kako budem parkirivo u prikolcu, to sam testirao.
dva put, onaj, vidit ćemo, hoću li uspjeti parkirati iz prve prikolcu, e, moramo da sad gore da vozimo, ne mogu ga prevrnuti, onda sunce tvoje. Tako da ne znam što da vam kažem više, brać moj, što se tiče volana, rekao sam vam sve što se tiče volana, volan po mojim utisima je ekstra, jedina mana, mislim nije to mana volana, to je mana pedala, pedale nema gume, znate gumice, i one letaju ispod nogu, e sad ja sam našao metodu, ja držim jednom nogom te pedale, mislim tu ploču gdje su pedale i onda mogu, znate, onaj lijevo nogom to držim, što lijeva noga nema funkcije i onaj mogu koristiti, znate, ali eto to je jedina mana, jedino begi da ga zakucaš ekserom zapod te pedale i to je, znate, još gori metod, ali i ovaj dobar metod. Tako da idemo sada onaj, da prodamo ovu kanolu, ne mogu se ti pomirati ispod majke, ti. Nadam se da me dobro čujete prije svega. Tako da, ja se iskreno nadam. Opa, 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 polako, dobar, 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 to je to, to je to, to je to, sve snima, snima se. Nemoj da mi se prekinješ, majke, ja snimam ovdje, družim ovo pol sata. Opa, dobar, prodaj kanolu. Dijemo sad koliko ćemo da dobijemo, mislim, neće ja ništa da dobijemo. Evo, to je to. 750 eura, opa, komšinica nas malo počastila, a? Da, hvala komšinici, znači, hvala baš komšinici, znači 750 eura nam je dala. Inače, opet smo slabi s parama. Znači, kako se ono kaže, štrot sam, begi, imam 1350 eura. Onaj, moramo te pare uzeti da već, šta sam ti reći, moramo znači te pare već onaj, znate, da skupimo. Onaj, uskoro ćemo i životinje kupiti. Prvo ćemo auto kupiti, prikolcu za auto, pa onda životinje. Zato što prikolcu za auto, razumijete, da transportujemo životinje. Onaj, inače, planirao sam Ladu Nivu da uzmem, mnogi sam govorili Golfa da kupim, ali braćima, Golf nije za ove terene, razumijete, kako će sa Golfa onda leti, znači, nema šanse da uzmem Golfa, braćima, tako da, najvjerojatnije Ladu Nivu, Jeepa uzimamo. Tako da, eto, braćo moja, to ćemo najvjerojatnije. Ajde, bolan, šta je ovdje, šta on bi? Moram ga ovdje uprvo. Uuu, vidi kukuruza, opa, kukuruz nam je, nije do kraja izrastao, ali evo vidite, već je haman izrastao, u iduće epizode ćemo ga odrovati. E, sad treba, znači, parkirat prikolcu, opa, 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 dobar, dobar. Kako ćemo sad parkirat prikolcu, sad što da vidite, znači, mene je profesionalcu parkiran u prikolci, opa, e, sad moram utreći lice, samo da pričvrstim volan, to je to. E, hajde sa polaka, ajde, to. Op, da, op, ne valja, a ispravimo. Ajde ga se ispravimo. To je sad, ja mislim da bi trebao bez kakvih problema da uđe, op, mislim prikolca. Au, pa gdje ćeš samo buna? Izvinite što se darim. O, opet ona ode tamo. Nisam još naučio strane na koje... Motam, e sad, uđi pravo. E tu, daj. Op, dobar, još. Op, dobar. To je to, idemo IMTR-u našu parkirat ovdje, idemo sad po kombajn da se vratimo. Ajde, da te mogu ovako parkirat odmah. Op, dobar. To je to, inače ovdje sam strojeve parkirao, vidite. Gdje sam ih parkirao, ovdje su prikol ciklo. Evo ciklon koji sam uzeo. Fertilizer ciklon, znači kupili smo. To je ekstra, braćemo, idemo sad onaj po naš kombajn. O, komšinica, ja sam, znači, završio sam svu njivu, znači, odradio sam sve ovo. Onaj, tako da, eto, hvala što si mi dala 750 eura. Doću ja ovdje i kad budemo trebali uzmati životinje, znači, onaj, prase mi tamo problemi, znaš, no, doću ja jedan dan. Eto, braćemo, znači, sad smo odrali sa komšinicom, smo se dogovorili što stišće prasaca, ona prodaje, znači, ove prase, razumijete, i to, ove životinje. Tako, ou, džet ćeš bolan, govorim volanu, op, ajoj, neka zamijem, pomiješan gaz i košicu, pa ode nekad u rikarc. Dogovorili smo se sa komšinicom što se tiče prasaca, onaj, rekao sam da nam pripremi par prasaca, znači ono, znate ono, da imamo, ono, mi ćemo da kupimo to, onaj, tako da to sam rekao, pa eto, braćo moji. Dosta smo posla u ovoj epizodi uradili, znači što je ekstra, braćo moji, ja sam zadovoljan, aj ne mogu pas dole. Op, upade. E moja. Baš e moja. Op. Idemo ovdje gore. Bio sam reći, e moj dim. Ovo, vidite, kuruz je već, znači, izraslo. U idućem epizodu ćemo kuruz odraditi.
možemo, ono gorniču njivu možemo da ostavimo u silos, a ovu možemo da prodamo i poslije na noj tamo epizodi ćemo možda i kupiti auto, ako zaradimo dobre pare od kukuruza, razumijete. Gdje si žučo, žučane moj, znači žučo, jeo, žučo su se najio haos, a sad i treba i kombajn parkirati, dobro kombajn je lako parkirati. Nije to, aj zape, zape header, eno oštati, header oštati, ali dobro nije header, vamo ovo je vamo. Opet i to je header, brat mi, nemojte vidjeti da mi je već zahrčan. Ovaj kombajn da je i on ostario i još da ga oštetim. Oko kopit moram, znači fino ovdje da uparkiram. Uj, dobar, dobar, dobar. Užno kada je moja redica sad ovdje bila. Op, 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 op. Ajde, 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 ajde. Dobar, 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 opet to što ti header, ali dobro, dobro. Ništa to, ništa, ima ona zašta. Ajmo reći, ima zašta, ajde malo, malo naprijed. Ajde, bolan. Op, dobar. To je to, znači nešto mi slabo. Oj, joj, kako zamijenim strani, izvinite na mojim reakcijama. Ali kako zamijenim strane ovako? Znači ne znam nijako da zamijenim strane. Evo, parkira se fino. Op, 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 dobar. Znači, braćo moja, onaj, zezaju me, znači, pakni, sve me zezaju u kombajna, ali dobro, onaj, morat ćemo to doći da popravi, ali što je bila solca, brate, šta je ovo ovako. Znači, nećemo još da perimo IMT, a nije već i judujuće epizode da radi. Braćo moja, ja se nadam da vam se svidla ova epizoda sa volanom, braćo moja. Meni je se stvarno svidla zato što smo se malo ispričali s vama. I to, braćo moja, vi, koliko sad? Opa, dobar. Vi ako ste uživali u ovom video, bez obzira, lajkite video, pretplatite na kanal, zapratite me na Instagramu, znate da vam je link u deskripciji, ovdje će vam pisati preko ekrana. Idemo do 1000 followera na Instagramu i hvala vam 4000 subscribera. To je to, ja vas volim i to je to. Pozdrav!